Tamo u onim tablama, rekli su mi ovaj, ovaj baš čovjek što, koji se bavi strujom, da je tu sve bilo ispražnjeno, da, da ničeg nije bilo. To su ta, mislim, to su te krađe. Imam informaciju, koliko sam ja isto čuo, da su to ovde naši ljudi, Piroćanci, znači, da sad da li se zna ko je i šta je, te sitne krađe su radili oni. Ono što je krupno, mislim da je sve to na ime dugovanja. Dobro, ali sitne krađe po broju, po, pa tako, da. To može da bude sitna velika krađa. Pa vidite ovako, ono što ja kažem da sam, vidi se da su kablovi isečeni, skidane one košuljice i to je se prodavao taj bakar, ne znam. Tako je. To je tako rađeno i na osnovu toga dolazim do zaključka da, da su to te krađe ovde naše, lokalne. Dobro, ovo je sad sve, video sam sanirano dole, sve ovo poplava, sve. Sve, sve sanirano. Još koliko vremena da se uspravim lekar? Pa, ja neću da dajem svoju prognozu. Dakle, ne, iz vašeg dela, koliko posla imate? Iz mog dela... Omci su mi rekli da je oko 90%. 90% je završeno, ali ima tu neke stvari koje će tražiti još vremena. Znači, sam prijem lekare, da se lekara pripremi za tehnički prijem. Tu su, znam, velike procedure koje očekujem da će tu biti ovaj, još poteškoće. Mnogi su mi rekli, i neki odpomenuti, da se tamo događale strašne stvari, u mlekari. Vi pa, to podrazumevate kao šta, strašne stvari? Pa pazi, kad se pogleda mlekara, ali ja znam da... Kad ste došli, znali ste od ranije, kad ste došli, bile oče rupana i pod vodom. To je ono što sam vam rekao malo pre. Znači, lepo sam rekao da sve ono što je krupno, mislim da je otišlo na, na dugovanja, ovo što se sitno dešavalo, mislim da kablovi, to, to se vidi kakav je bio cilj. Znači, jednostavno skidanje izolacije i prodaje tih... Pa se Obradović pojavio kao prodavac kada, kada se kupovalo? Ne, ne znam, ne znam. Ja sam došao ovde posle kada je... To su pitanja za Milana. Da, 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 kada je Milan došao i Zdravko. Kao čovek mlekare, jeste ljuti na prošlost mlekara? Pa jesam, na ljude. Pa nije mi, da, baš sam bio razočaran, da, da vam kažem, kad sam znao kakva je mlekar ostalo, u kom, kakvom stanju. I, a, jer rekao sam vam, znači, na najveći problem i to je najveće štete od doneo mlekaru. Zašto je mlekara isključena? I samim tim, kad je isključena struja, onda se stvorio mogućnost da to može sve da, da, da se radi, što se radilo. Da je mlekara bila pod napunu, nijedan kabal ne bi mogao da, da nestane. To i sami znate. Pa taj koji je tada bio tu, mogao je nekako da... Tako je, znači... Da se prelogiraju dugovi da... Znači, mlekara, zahvaljujući isključivanju struje, je došla do, do, do ove faze. Znači, nikakva kontrola, ne bez struje, kabli su slobodno, svaki zna da, je, da, da struje nema i onda je... Slobodno se radilo šta se radilo. Mlekara nekad bila u tri najbolje u Jugoslaviji, u Srbiji, na Balkanu, tako se pričalo po kapacitetima. Da. Da li može, dobro, jedno je pitanje snabdevanje mleka, sirovine i tako dalje, ali po ovome što je sad, gde je mlekara u odnosu na ranije ili u ovoj situaciji u Srbiji? Mislite... Pa po kvalitetu, po kapacitetu, po mašinama, pa, po savremenim... Pa tim... mlekara je bila, mislim, među prvih pet mlekara u, u Srbiji. I da? Po opremi, i po kapacitetu. I sada ovaj, znamo i vlasnike svesna koje su poteškoće i oko mleka i sirovine i realizacije gotovih proizvoda, ali mislim da oni imaju snage i volje da to pokrenu. Verujete da će se mlekara vratiti u vaše vreme? Pa ne mogu, ne mogu da kažem sa sigurnošću. I vreme u kome živimo i je nesigurno, ali i sa tehničke strane? Može, sa što se tiče tehničke strane, to je urađeno i mlekara ima taj kapacitet i da, da može da, da zaživi. U rangu je najboljih mlekara u Srbiji. Pa da, što se tiče sirarskog dela, kačkavalja i belog sira. Imamo ove mašine koje imamo,
ovaj, u Srbiji postoji jedna samo u Blacu za izradu belog sira, italijanska mašina koja, znači, jedinstvena je sad u Srbiji. Dragane, hvala mnogo za razgovor. Hvala i vam. Moj cilj je da unesemo više svetla i da se prošlost mekare ne zaboravi. Da. Hvala, da, to je bio cilj. Hvala vam za razgovor.